dobrodošli na kanal Šetnica. Za danas imamo fantastičnu pitu od tikvica, vrlo jeftinu, ukusnu i jednostavnu za pripremu. Za ovu pitu su potrebne tikvice, jedna veća ili dve manje, jedan ovako veći krompir, jedna glavica crnog luka, jedan čin belog luka, malo šargarepe. Ne moramo ovako veliku da ne bi prevladao ukus šargarepe. Od začina ide biber, suvi začin od povrća, malo peršunovog lišća, potom 2 decilitra jogurta, 1 decilitar obične vode, 1 decilitar ulja i još je potrebno 7 kašika brašna i pola kesice praška za pecivo. I naravno 3 komada jaja. Narendate znači tikvice u jednu posudu. Beli luk ćemo izrendati na ovu najsitniju stranu, a glavicu crnog luka, jednu manju, ja sam, pošto imam veliku, prepolovila ovu veću glavicu, njega ćemo ovako isto izrendati da se ne osjeti, znači nemojte seckati, nego narendajte. U posebnu činiju umutit ćemo 3 jaja. I da napomenem, rernu smo već uključili na 220 stepeni da se zagreva. Dodat ćemo ulje, ovog začina, biber, jogurt, brašno, prašak za pecivo, malo iseckanog peršunovog lišća i kada smo izmiješali da se brašno sada tu izjednači, da ne bude grudovica, dodat ćemo i vodu. Povrće prvo ovako u činiji izmešajte pa prespite u podmazanu tepsiju. Nemojte da bude velika tepsija, da pita ne bude tanka. Ja sam uzela okruglo, to može biti četvrtasta. Namazat ćemo ovde ulje. Ovako lepo iz stranice namažete. Potom pospite i malo brašna. Izlijte pola ove smese. I od gore stavite povrće. Prelijte drugi deo. I malo ovako samo protresite da se lepo ravnomerno sada ova masa rasporedi. Možete se ovako viljuškom pripomoći da izbockate da bi fil ušao što bolje unutra. I ovo sada odmah ide u rernu zagrijanu na 220 stepeni. Ovo što ću ja da uradim vi ne morate. Ja ću od gore da poslažem malo kolutova paradajza, čisto radi lepe boje i dekoracije. I ja ga zaista retko kada stavljam, u stvari samo sam ga jednom stavila ovako sa paradajzom. Inače samo zapečem u rerni i to lepo poslužimo uz salatu od paradajza i krastavaca ili jogurt, uz čašu jogurta i to je to. Pita od tikvica je skoro gotova, fino je nabujala, ostavit ćemo samo još malkice da porumeni, izvadit ćemo je i poslužiti. Jako je lepa dok je topla, ali i ako vam se ohladi vidjet ćete koliko je i tada fantastična. Jedva čekam da je isprobate i vidjet ćete kako je ovo zaista jako dobra pita od tikvica. I kad krenete da je pravite, shvatit ćete koliko je zaista brzo i jeftino, a kad isprobate, mislim da ćete uživati u svakom ukusnom zalogaju. Podelite, dragi moji, ovaj recept sa vašim prijateljima, prijateljicama i uživajte dugo u njemu, pogotovo sad ovog leta dok je ima jako puno.